Gas ili čvrsto gorivo, to su pitanja koja se često čuju u poslednje vreme. Iako ima još dosta vremena do grejne sezone, mnogi su već počeli sa pripremama, pomalo strahujući od toga kako će se grejati sledeće zime. Tako razmišljaju i Staropazovčani. Na gas se grejem, ali boga mi iskreno da račem, kao i svi drugi. Isto razmišljam, kako ne bi razmišljala, ako ga isključe šta ću. Struj i gas ne može bez struje da radi. Imate li alternativu na čvrsto gorivo? Nemam, ja živim u stanu i sve smo to izbacili. Grejem se na čvrsto gorivo, pa malo je drvo sad počelo da bude malo i skuplje, ali ako bude mogla kupiti drvo, ako ne, pustit ćemo struju, pa polako. Nisam još kupio drva, a imam nešto u rezervi od ranije, međutim ne znam za gas, ako bude baš kriza, možda će prebaciti na struju. Mi na gas grijemo. Ja ne razmišljam u tome da neće biti. Imam centralno grejanje, kupio drva, borim se, radim. Nemam straha nikad. Koliko drva i pošto ste kupili? Pa kupio sam još prošle godine po 50 evra. 12 metara. Na jednom od stovarišta u Staroj Pazovi saznajemo da je nabavka ogrevnog materijala jako teška i spora. Drvo se može naći, imaju ga na lageru i u proseku se kupuju po dve palete. Cena jedne sa prevozom iznosi 22.500 i nema čekanje, već ga isporučuju istog dana ili sutradan. To je bukva, bude i hrast nekad, istrčeno na 3 komada, na 4 komada, za kamine, za smederevce i tako to. Nabavka domaćeg uglja predstavlja prodavcima veliki problem jer se utovar čeka po nekoliko dana i teško je unapred precizirati cenu. Prema posljednjoj isporuci, za tonu stanara je trebalo izdvojiti 17.000, a za kameni Banovići preko 20.000 dinara po toni. Iz Bosne dovlačimo, recimo stanare, ugalj, Banović i tako to, koje su sasvim druge cene i tako dalje. A inače što se domaće uglja tiče, to je rečeno i javljeno da neće biti za stovarišta na slobodnoj prodaji. Dešavalo se avansno da uplatimo turu dve i čeka se mjesec dana, a rudnik to koriguje cenu na dan isporuke. Iako je ranije krenula nabavka ogreva, na stovarištima smatraju da će veća potražnja biti početkom jeseni.